kupuješ ili prodaješ. Sve za poljoprivredu.rs. Flaše koje se koriste su obično staklene i izbor stakla zavisi od tipa vina, pa se tako za različite vrste koriste flaše druge debljine ili boje stakla. Za vas kao početnika u proizvodnji vina poslužit će staklene flaše koje verovatno već imate, a one pre svega moraju biti čiste i dezinfikovane. Pre punjenja, obavezna je higijena i čišćenje flaša kako bi se i dalje obezbedila stabilnost vina i sprečilo njegovo kvarenje. Kupuješ ili prodaješ? Sve za poljoprivredu.rs.